Istraživanjem zasnovanom na monitoringu sprovedenom tokom jula ove godine ispitivano je izveštavanje o jugu Srbije u dnevniku 2 RTS-a i jutarnjem dnevniku. Ciljevi istraživanja bili su utvrđivanje zastupljenosti tema, tona izveštavanja i broja sagovornika sa juga Srbije. Sa druge strane, ispitivani su i stavovi građana Nišavskog, Pčinjskog, Pirotskog i Jablaničkog okruga o radu javnog medijskog servisa i načinu na koji on zastupa njihove interese. Ono što je naša publikacija pokazala jeste da su građani mahom nezadovoljni izveštavanjem RTS-a kada je interes juga Srbije u pitanju, a ono što je naš monitoring pokazao jeste da je jug najvidljiviji kada su u pitanju teme koje se tiču saobraćaja i poljoprivrede. Takođe, postoji značajna disproporcija između monitoringa i stavova građana, odnosno građani ističu da se osjećaju zapostavljeno u odnosu recimo na beogradski region. Jednostavno žele malo više vesti o onom njihovom okruženju. Kako mi u Nacionalnoj koaliciji za decentralizaciju uvek volimo da kažemo, košulja je uvek bliža telu od kaputa. Znači, to je nešto što je toliko logično i toliko jednostavno, ali mi smo se, nažalost, naučili na tu centralizaciju koja traje već dugi niz godina, da jednostavno prihvatamo to da je Beograd je svet, Beograd je centar, Beograd je najbitniji, da smo jednostavno prestali da i tražimo da malo više vode računa o tim malim zajednicama, malim sredinama. Rezultati istraživanja pokazuju da je broj priloga iz Beograda u analiziranim programima RTS-a gotovo dvostruko veći od priloga iz ostalih delova Srbije. Ako gledamo procentualno, mi ćemo vidjeti da je recimo na jugu Srbije negde 13-14% stanovništva Srbije, a kada pogledamo naše istraživanje i kada napravimo monitoring, vidimo da jedva nekoliko procenata je pokriven program sa jugom Srbije. Dakle, ja bih slobodan bio, možda je malo strogo, ali meni to liči na neku vrstu cenzure. Ako vi nekoga praktično ne prikazujete, ako nekoga nema na vašim ekranima, vi ste napravili cenzus. Cenzus je znači da nešto postoji što je ispod cenzusa i nešto što je iznad. I to bi moralo da se promeni, ne samo zbog juga Srbije, nego zbog Srbije, jer Srbija nema pravu percepciju o sebi ako je jedan deo njen jednostavno tako marginalizovan. O vidljivosti juga Srbije u programima javnog servisa na tribini u Pirotu govorila je i novinarka Snežana Manić, a u izveštavanju o pitanju izgradnje mini hidroelektrana govorio je Aleksandar Panić, predstavnik inicijative Odbranimo reke Stare planine. Cilj projekta je, pored ostalog, upućivanje preporuka Programskom savetu RTS-a za bolje pozicioniranje juga Srbije na javnom servisu.